skoro svi ljudi koji su bili tu iz udruženja proizvođača mleka Šumadije Pomoravlja, nas 10-12, ja mislim su svi, tako reći, danas bili privedeni na taj informativni razgovor. Ja Branka, ponavljam, znam da je bio kod Zlatka Kokanovića u tom udruženju, da je njega nešto napustio, da je, sad čujem da je napravio neki inicijativni odbor za osnivanje nekog drugog udruženja. Prošle subote smo imali jedan veći sastanak i tražio da govori i govorio o nekim zahtjevima koji su van ovih naših zahtjeva. Nijedan njegov zahtjev nije da kažemo da nije na mestu, ali prosto mi smo se okupili, formulisali te neke naše zahtjeve i krenuli u ovu priču sa tim zahtjevima. I oni su ga zamolili tada, prošlu subotu, da napusti sastanak. Ustao je, kulturno ustao i napustio sastanak. I onda sam dao predlog, ajde da napravimo jedan sastanak i pozvaćemo da bude uži sastanak. Ja ulazim i odmah, zapaža Branka da Branko sedi. Odmah se pita, odakle sad on, nije sa nama, 17 dana ljudi su na ulici i sad da neko dođe i u prvom obraćanju, ja se izvinjavam stvarno ljudima koji slušaju, kaže popušta. Znate, kada to kažete na prva reč, ja ti dam reč i to ti prvo izjaviš, pa znate koji ste vi revolt napravili. I Ivan prilazi polako i kaže, molim te da napusti sastanak i bukvalno je krenuo, znate kako, on je krenuo rukom da ga uhvati za rukav od one jakne vetrovke šta je imao, znači nikakav udarac da mu nanese, apsolutno nikakav fizički kontakt tog tipa da ga povredi. I kako je Ivan krenuo da ga uhvati za ruku, u sekundi vidimo da čovjek bukvalno diže za one nogare 100 i onaj 100 leti prema nama. Tad nastaje guranje i taj čovjek samo izlazi u nekoj gomili ljudi, izlazi i ja ga samo u trenutku, bukvalno dok sam se okrenuo, Branko leži na podu i dosta srče. Zaista jeste teško, najteže u Mrčajevcima. Ja i zaista i ovoga puta javno molim i Vladu Republike Srbije da reaguje što hitnije, pre svega Đura Macuta, i moram reći da većina poljoprivrednika njega smatra negde kulturnijim, smirenijem od samog Glamočića koji zaista nas je toliko vređa, toliko ponižavao i da bi zaista sastanak možda sa Macutom pomerio ovu situaciju sa neke mrtve tačke.